Pozdrav svima i dobrodošli u naš novi klip. Danas ćemo nešto više pričati o MetaMasku, kako instalirati zajedno MetaMask i korak po korak ćemo pogledati kako se instalira i kako se dodaju nove mreže na MetaMask. MetaMask je novčanik koji se koristi za Ethereum i druge EVM, odnosno Ethereum Virtual Machine kompaktabilne mreže. Možete ga koristiti kao proširenje za pretraživač i kao mobilnu aplikaciju. Opšte omogućuje korisnicima da sigurno čuvaju svoje kriptovalute i da koriste decentralizovane DeFi aplikacije i obavljaju transakcije na blockchainu. I ovde biramo ekstenziju, odnosno dodajemo u pretraživač koji već koristite i biramo u odnosu na pretraživač koji već imate kod vas. Biramo pretraživač i ovde dodajemo ekstenziju, odnosno dodajemo u pretraživač koji već koristite. Klikćemo ovde, skidamo ekstenziju, čekamo da se skine i pristupamo instalaciji. Ekstenzija je uspešno skinuta i dalje idemo daljim koracima ka podešavanju MetaMask novčanika. Ovde se slažemo s uslovima korišćenjem, tu klikćemo i kreiramo novi wallet. Ovde individualno možete kliknuti ili ne, da li hoćete da MetaMask koristi vaše podatke zbog poboljšanja korisničke usluge. Možete da ili ne i sada pristupamo kreiranju lozinke. Upisamo svoju novu lozinku koju ćemo dalje koristiti kako bi se logovali na naš MetaMask novčanik. Ovde se slažemo s uslovima korišćenja i da MetaMask se može povratiti za nas naš novčanik. Pristupamo dalje ka daljim podešavanjima i ovo su fraze, odnosno secret phrase, odnosno fraze od 12 reči koje nas služe da osiguramo naša sredstva i naš novčanik. Te fraze kada dobijemo čuvate na sigurno mesto i ne dajete ih nikom. Idemo dalje, generišemo naše fraze i ove fraze koje vidite služeći kao potvrdu ovih fraza koje smo generisali. Idemo dalje. Unosimo fraze koje su bili po rednim brojevima. Idemo dalje. I to je to. Mi smo završili našu instalaciju i napravili smo naš MetaMask novčanik. Ove fraze, da napomenem, nikom ne dajte i čuvajte na sigurno mesto. Idemo dalje malo više pričati o mrežama i kako ih dodati. Kao što vidite, ovde je naš akaunt i ovde je naša adresa. I preko te adrese mi možemo primati sredstva, odnosno kriptovalute. I sada gledamo na kojoj smo mreži. Trenutno smo na Ethereum Mainnet mreži, odnosno Ethereum Mainnet Network. I kao što vidimo, ovde imamo ponuđeno i ostale mreže koje možemo dodati. Probat ćemo da dodamo neku drugu mrežu, kao što je Binance Smart Chain. Jednostavno je, samo idemo add i idemo approve. I to je to. Trenutno smo sad na Binance Smart Chain mreži. I kao što možemo vidjeti, trenutno smo na Binance Smart Chain mreži i naš akaunt je trenutno na toj mreži koju smo izabrali. I takođe postoji jedna veoma korisna stvar, to je chain list, pokazat ću vam dalje, gde možemo dodati mrežu tako samo što konektujemo naš wallet, a ta mreža nije u ponuđenim koji smo ranije videli. Jednostavno je i samo konektujemo naš wallet, idemo connect naš wallet, povežemo se, potvrdimo. I to je to, naša mreža je dodata, samo trebamo potvrdimo još jednom i imamo novu mrežu na našem akauntu. Kao što vidite ovde, i to je to. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sledećem klipu.